i plaćaju ljudi društvo kripto kada oni anime. A. A, opet ja. Na kanal Gamers for Life s vama Nikola i dobili smo nove stvari kupujemo. Ja sviđam što ovo igrice prelazno se nešto to nikako okaš. Ništa se nije promijenilo od prošlog puta kad sam igrao jer nisam igrao. Aj moj temoj da se krežu jer... Samo ima Boga se ne kreši. Tršite mi palčeve, please. Ne, ako protivnik izađe. A, bojice smo level 3. I obojci možemo sliči, tako od toga mora se plašiti. Dobri znači da su bolje od njega. Nijednu moć je si iskoristio. Mogu će biti teško da se bori protiv ovog lika. Ako izađe. Jer razesaš? Jer razesaš? Okej, sam ljudi, ne brinite se za mene. Prijatelj. Inače, ako pitate, ovo sam slučajno postao jer sam pogrešio broj i oni dan imaju isti broj. A ovo je Dejan. Pošto je ovo isti broj, ne baš me ja vidio. Da, na svim. Dosta kuće. Ovdje kod mene i oko njega. Da, trebamo sići da instaliramo igricu. Zašto igram na ovoj mapi? Aj, nema se. Neću menjati skin zato što... Mi ovo je level 2. Evo. Što je ovaj uradio sa rokom? Pobjeda! Što mogaš ovo dje? Koliko je? Onda je pobjeđa. Uvijek kad se dugo čeka protivnik, nikad me ispane. Ovaj put ovo nije bar jaje. Ja kad idem pročet nekog jača od mene ne izlazim. Ne znam, možda ste vidjeli jednom na kanalu. Ne znam se, znam da se jednom odziš. Sad to je bilo na Niki anime ili na onom prvom videu što se snimio. Pa druže, Defender mi je... Ginovski, ti očekuš se 20... Uvijek se ne zemljamo, možda mi je uvijek se ne zemljamo.
ide, ovako mi ide polno. Mislim. Kako? E, sad si ga naravno. Mi skrašu igricu. Ubit ću i sebe i meni i ovaj telefon. Oj, liđe, dođi. I igraću sa Gerbelosom i partiju. I onako ste. Ja bukvalno niko ne voli da se bori protiv mene. Ja znam na svoj koji, pa zašto me niko ne voli? Svi su boss prize, aha. Pa zato ne voli bilo izjednačeno i ono ovdje. I naravno sad... Ovo bug. Ovo strašno bug. Je, ovi full lanča, ja. Hajde, zaleti se. Spraj. Da mi sliš to deca, ne znam zašto se ih neće. Pa, stvarno. E, malo prijatelj. Ubio si od Kerbelosa. Pa, jako idem ovo između on. Vidim s koliko mogu idem. Jako idem on se po mene 10 metara. Zapra... Igri se nije fair. Aj, ti si to postao. Super. Tvoj danjeg, Juri. Ne mrzim. Ovo je ljudi što je. Žele da imam jake bebe, a stavno prodaju meč. Ne, sad ga imam. Ovo je drugi zavad. To si mi zavadeo. E, tako da se zavadeo, šta mi šiju ne radi. Ne, buku ultimaj to, ako imate šiju vam prekje raditi. Pobjeda! E da, Marko je slavno dao Viper u Mergana. I Valtrika, sa Valtrikom ne volim ti igra. Veš, volim sa Spriceno. Što bi igra sa nekim ako, prosto ne znam, ja ne mogu sa napadački tipu. Mislim, sad ću neko da piše. Ali Sprite mi isto djelom na paški tip, a da, on ima i odbranu da se healuje. Ja
Ajde, sprezen. Znovi. A, level 2 samo možda, dvojica ovo je napravljeno za napad. Aj, sad se lijepo znam. Sad je malo više fir. E, sad. Kako? Prije protiv nakon mora fizi. Koji lig jezi ima spra... Valtrijeka na level 2 i da i on ima igrice računa koja smo isti. Ali nismo jer ja više znam da igram. To naravno da igrice iću kontakt jer to može onda to zna koje. Inače, mnogo se sviđa ovaj serijal. E, da vas kažem s kojim lanom takvim podaraš sa dva prsta sredine. I ovdje se vaš inšao, ako imate. A sa vaš buj buj cenci. I pobjeda prask. Ovo je još jedna epizoda gdje sam ja prehoćen. I sad smo manje. Mogu utiču sreda na mene, jer nam je to omljeni dan. Nedelji, zašto? Zato što se tada najbolji, u ravni nedelji. Naravno da mi je nije tada nedelji, subota nedelji. 6 prasaka. Uuu, došla sam para dobio, možda kupi konačno ovaj bljeva. E, ajde moći ja skupim, koliko video traje? E, 20, mislim da je vreme i da završamo. Nas video ovaj klip, pozdrav.